šta rade ovih dana i da li pripremaju neku novu pesmu koja će napraviti bum na reperskoj sceni Srbije gde njihova publika može da ih čuje i vidi. To ćemo saznati danas samo od Heleta. Trebalo je da bude sa nama tu i Bane 187, ali ovom prilikom mu želimo da brzo ozdravi. Dobro jutro, Hele. Dobro jutro, Deja. Morala sam da kažem šta ću, najavili smo vas obojicu, ali dobro, nadam se da će brzo. Pesma Beli grad, je li tako? Jeste, spot smo radili za Beli grad. Dobro. Bane se izvinio što ne mogu dođe, razbolo se. Dok mi pričamo. Može. Punom parom radimo. Eto, došao sam da promovišem novu pesmu. Trebao sam s Banetom, on sam među vremena razboleo. Izvinio se i čuči redec. Nema problema, razumemo sve. Mnogi su ljudi, mnogi mi se javljaju prethodnih dana bolesti, ali očekujemo sljedeći put da dođe zajedno. Ovo je klasičan rep. Potpuno to je to. Nema komercijalnog ničeg. Koliko ja vidim, nema ničeg komercijalnog. Jeste. I ova balada isto koju ću včeras, tačnije ujutro sada da prezentujem kod vas, je balada. Ima pevljiv refren, Bane mi je u toj pesmi gost i Bane je super otpevao. Mislim da će se svirati ljudima. Da, i sad ti si nedavno objavio na svojoj Facebook stranici da je sramota da jedna klasična rap pesma ima mali broj pregleda. Ne vaša, nego bilo koja. Da li si stvarno taj rap gubi toliko? Ja moram da budem iskren, ti znaš da sam uvek iskren. Ja sam stvarno malo razočaran time jer ne želim nikoga da uvredim i to, ali se kupuju milionski pregledi. I ti isti ljudi, da bi ih gazde zvali preko da rade, kupuju te preglede i to neće niko da prizna. A ovo je realno. Ovo je činjenično stanje realno i ono ima nepunih, koliko, 9000 pregleda. Ali je meni neverovatno, ti sam sebe lažeš kad kupuješ te preglede. Em trošiš para, em sam sebe lažeš. Pa da, jer pogledaj realno činjenično stanje. Skoro sam bio na nekom rap koncertu koji čovjek stvarno kida, poluprazan klub, a ima milionski pregled. Da. I to mi našli jasno. A da su takve zvezde, znači kao što se predstavljaju, znači oni bi imali pune klubove ovde, jasno stanje. Koliko prodaš karata, vidi se koliko su u stvari stvarno popularan i to. Apsolutno. E sad, pričaš eto o žurkama, o nastupima, gde vi nastupate, ti i Bane, ima li tih žurki u gradu gde se i dalje sluša taj klasičan rap? Ima, naravno, ima. Mi planiramo da radimo to. Mi smo imali neke, nažalost, smrtne slučaje u porodici, Bane i ja, i malo je to krenulo, znači ono, smo bili u danu, ali smo se digli i bit će. Sad baš s Banetom ovih dana razgovaramo na tu temu da organizujemo neki veći nastup, da skupimo pravu rap publiku, da dođe da prezentujemo to i širimo. Inače, da kažem, spremam svoj solo album, da će Bane i još mnogi moji drugari biti gosti i Ila. Pozdrav za Ilu. Tako da, bit će nešto novo i nećemo da se povinamo trendovima. Možda i nešto uradimo komercijalno i od čega možemo da stanemo. Čim napravite nešto novo i opet još neki ovako spot, dolazite kod nas, ali može? Hoćemo naravno i samo iskreno, ali to je hip-hop, sloboda govora i samo iskrenost, jer publiku ne možeš da prevariš, mi smo tako navikli, tako ćemo da radimo dok god postoji. Apsolutno, čula sam da je u publici i tvoja mama, tako da je šaljemo poljubac i hvala što nas gleda. Eto vam pozdrav, lete Deja. Pozdrav, a ostanite uz Beli grad. Pozdrav svima. Lavovi smo stari, ali umorni od borbe. Važimo za momke koji jure svoje snove. U ovom poslu dugo smo i Beli grad nas zove. Mnogi ljudi od uvek žele da nas slome. Lavovi smo stari, ali umorni od borbe. Važimo za momke koji jure svoje snove.